Dobro, profesore, kakav je to srpsko odeljenje Tavistog instituta? Evo, dobili smo samo za članove, ko hoće neka se javi da mu pošaljemo ovo je verovatno Google prevod, ali nema veze, na srpskom je o Tavistogu. Evo šta mi piše moj divni prijatelj Milan Resimić koji doktorira na pravoslavnom liderstvu na Fakultetu organizacionih nauka. Mi smo napravili fakultet organizacionih nauka, nije L nego R, ja ne mogu, naš deca ne mogu da izgovore R nego kažu L, a ja ne mogu da izgovorim L kad kažem fakultet, nego uvek R izgovaram. To na engleskom zvuči. Fakultet organizacionih nauka, to je zbog toga što ovde vlada hiperdezorganizacija koja je najviši stepen entropije nepoznat samoubicama Boltzmanu, Jozefu, Štefanu i Sadi Karnovu. Svi koji su se bavili, svi pa to znaš, svi koji su se bavili termodinamikom su izvršili samoubistvo. I sad ja treba da verujem u entropiju, to pa ne pada mi na pamet. Nego slušaj poruku da vidim. Pa evo, nek proveravaju, ajde, evo Google, stalno mene nešto proveravaju, kaže, nije tačno, kaže da je Kinalko, to je ova kineska kompanija, da su oni većinski vlasnici Rio Tinta. Kaže, oni imaju samo 13,5%, pa da, drugi imaju po 1%, o tom se radi, po 2%, po 5%. Oni jesu većinski vlasnici, oni nemaju 51%, međutim, na skupu akcionara šta oni kažu, to je rečeno, a drugo, to jeste što? Da bi ti prikrio pravo većinsko vlasništvo. Ti imaš jako veliki broj malih akcionara, tako da oni su u stvari skoro 80% vlasnici, čoveče, Rio Tinta. Kinezi, država kineska komunistička partija, trijade, razumeš šta priča, oni su vlasnici. Ovi će da nam spoje Moravu sa Vardarom. Ma, ako treba i sa Baltičkim morem, čoveče, šta je za njih to? To je Hitlerova ideja. A oni su kineski zid izgradili za 24 sata, stali su svi Kinezi, pa ti znaš to? Ne znaš kako? Pa ne, pa nije to. Jer gledaj, ma slušaj me, javili su, kaže, dolaze Mongoli, šta da radimo, ništa, kaže, napravit ćemo zid. Pa kaže, da, ali oni su krenuli, imaju brze konje, jašu, imaju onaj takozvani refleksni luk, znaš šta i što. Oni su imali refleksni luk koji je strahovito daleko bacao, imao vrlo jak udar i onda su vežbali streljanje iz galopa, tako da su bili nepobedivi. A prvo kad se osvaja neka teritorija, idu insinuanti koji pričaju da mongolski konjanici uopšte nisu nikakvi ljudi ni vojska, da su to demoni koji u stvari ne treba ni da gađaju strelom, nego samo da pomisle i ti si gotov. I tako dalje, i tako dalje. I onda su stali Kinezi, tada ih nije bilo daleko od 1.400.000, njih je tada bilo svega oko 400 miliona. I tih 400 miliona oni su stali s jedne strane jedan red, s druge strane drugi red i svako po dva kamena i za 24 sata je bio sazidan kineski zid. Ovo je tajna čak i za Kineze, zato što oni imaju 54 nacije i što je plan svetske vlade da ih rastavi na kraju, razumeš, pošto komunistička partija drži jedinstvo Kine. Kad padne komunistička partija, Kina se raspada. 4.500 unutrašnjih jezika. Oni se i ne razumeju uopšte. Ali oko kineskog zida, i to je najveća tajna Kine u stvari, je bila sloga čitavog naroda. Eto, to je ovako, da kažem, jedan deo istorije koji se krije i od tebe sam to krio do sada, ali kako smo počeli iskreno, nek ide živo. Nego počeli smo, samo da ti kažem koja je poruka čoveka, pravoslavnog lidera, kad država i crkva srastu u kriminalni savez, sve je normalno, znaci odumiranja su na sve strane. Znači nisu više znakovi pored puta, nego ih ima i na putu i iza tebe, ispred tebe, ako pogledaš na nebu i tu su znaci, ako zakopaš i tu su znaci, nema samo Andrić, to kao znakovi pored puta. To je 1/5, da kažem, sindroma. Znaš šta je sindrom? To je skup simptoma.
Pazi ovo, nama trebaju hramovi besmisla, kao što je Expo. To je velika ova međunarodna izložba i ogromni stadion. Sve ovo čitam zbog hram besmisla. To je dobro. To je prvi hram besmisla koji se gradi u svetu i istorijski. To je nacionalni stadion u Surčinu na Expo zemljištu. Eto. Kao velike grobnice naroda koji je mogao da vodi svet, ali nije imao svest. To su Srbi. Mogli su da vode svet, ali nisu imali svest. Eto. I tu bi ja sad završio, a sad ti, molim te, meni ispričaj šta tebe boli. Od čeg si bolestan i da ti ja dam tačno recepte, jer mi ovde sprovodimo takozvanu non-cebo medicinu. Znači ja tebi pošaljem reč, ti tu reč upotrebiš kao lek, kraj priče. Nema da uzimaš farmakotične otrove. Misao. Šta je misao i odakle nama misao? Evo, to me pita komšinica, kaže da pita. Odakle je nama misao? Da. Evo ovako, sad komšinici odgovaram naravno. Komšinica kaže... Iza kaše. Teslijanac kaže, Tesla je sve dobio u snu, slike. Čekaj, znači ti mene već pripremaš da će komšinica da poveruje svakom mom odgovoru, šta god da kaže. Dobro, neka vala. Ona više voli Gorana Marjanovića, ali kaže da je, kaže i vas kad vidi, ona je totalno obezoružena. Ma da ti kažem, pa i ja više volim Gorana. Pa tamam posla. Pa normalno. Ne, ali interesantno, ima jedna žena isto u Raškoj. A ona kaže? Ajde je pomenem, i ona kaže da vas obožava. Pa nije valjda, pa znaš šta? Ako može da pravimo promociju knjige u Raško, eto, spavajte kod nje. Pa dobro, to je Raško-Prizrenska eparhija u egzilu. Kaže ovako, niko joj ne veruje. Svi kažu, izbeglice su iz, kako se zove ovo da je Vučić organizovao ovu pobunu, kako se zove to mesto? Loznica, nije Loznica. Ne, na Kosovu ovo što je bio kruna. Sremska Mitrovica, šta? Pobunu, Zvečani, šta? Pa ovo sad da su ovi njegovi, njegov bio kao pa nestao, pa nije... Kazimestan, šta? Ne znam na šta mislim. Stao mi je sada vokabular. Šećer. Pao ti je šećer. Ajde, pričaj. Pojdi kolač. To da je bio kao oružana pobuna, neuspešna. Babanjska. Kaže, iz Banjske dolaze sada u tu Rašku i taj oblast. Pa da. Narod, Srbi ne mogu da čuju drugu misao, da veruju, nego narod misli da su oni terani, a oni su u stvari prodali svoja imanja i sad se uveliko prodaje sve tamo po Kosovu i svi dolaze znači tu. A ta Raška ili ta oblast, to je u stvari pogranična sada zona, je li tako? Pa da, pa to je ljudi... Biće Srbija kao Hrvatska, kaže Ličina, mnogo interesantan tip, kaže u Hrvatskoj je svaki grad pogranični grad. Pa da. Kako će i u Srbiji da bude sve pogranično? Pa to. Pa vidi, na Kosovu oni neće da to proteraju Srbe, pa da onda neko međunarodno pravo kad se neko negde seti njima to oduzima. Nego da ti napišeš da prodaješ. Tu je što. Pa znaš kako je kad je bio sporazum Ribbentrop-Molotov 39. godine kad su to Hitler i Stalin dogovorili pa poslali ministre da to potpišu, da ne bi oni potpisivali jer znali su da to neće funkcionisati. Onda je bilo pitanje Estonije, Litvanije i Estonija, Letonija i Litvanija. Te tri male baltičke države. I onda je postojao tajni deo sporazuma u kome su Nemci to dali Sovjetskom savezu. Međutim, Sovjetski savez je insistirao da to plati. Znači, oni su platili to. Znači, Hitleru platili, dali pare i to je kupljeno.
Razumeš šta? Od Nemačke. I onda su oni, šta je uradio Stalin? Stalin je poslao eskadrila lovaca da nadleću Estoniju, Letoniju i Litvaniju i ovi Litvanci, Estonci i Letonci su izašli oduševljeno da pozdravljaju nemačke avione i to su bili ruski avioni na kojima je bio nacrtan kukasti krs. I onda su oni odjednom počeli sve redom, kad se nakupilo dovoljno ljudi, u slavlje da to mitraljiraju, razumeš, i da gađaju malo i bombama kroz prozor baci, znaš, to su oni avioni, što turiš prozor, pa baciš bombu. I to, zašto to sve pričam? Što je to, pošto Albin Kurti je ruski agent, on zna kako se to radi. Prema tome, ne pada mu na pamet da to radi isključivo silom, nego kombinacijom, razumeš, sile i prodaje i korupcije. I na taj način će da očisti Kosovo, a korupcija ide srpskoj vladi koja u tome sarađuje. Naši ovde dobije, pa kogod se bavio Kosovom, od Čovića do, ne znam, ove nesretne Sandre Rašković i Ivić, svi su se obogati. Odakle te pare? Njihove plate su oko 1000 evra političara kod nas, te zvanične plate. 1000-1500 evra, to smešno. A oni ljudi rasturaju od imovine. Tako da je on kao ruski čovjek sa tim iskustvom, Molotov-Ribbentropovog plana, on je odlučio da se lepo Srbima to isplati. Tu je vić, onda nema ko šta da traži. Niko, nikad, nigde. A naša vlada zateže sa Kosovom da bi naterala Srbe da to prodaju. Znači, naša vlada je primila pare od Albanaca da natera Srbe na Kosovu, da Albancima to sve prodaju i da etnički očiste Kosovo. Evo, sad sam ti rekao, najtajniji plan, najjavnijih naših funkcionera. To neki ljudi znaju. To znači Kako ne? Ta država i crkva, kako ste rekli definiciju tog liderstva? Država i crkva... Pravoslavno liderstvo, koje može da se zasniva kao što postoje luftoni. Znaš šta su luftoni? To su masonska deca, koji nisu masoni, ali su deca masona i onda se masonska loža o njima brine, pomaže zaposlenje, ako treba neki kredit i tako. Stavite klasno. Da odglumim, sad glumim napad psihotronim oružjem. Ne mogu da izgovorim. To su ta... Da nema tagi vrat. Nema, sfinter ne radi. Sfinter. To ti je tako. Ajde, pre nego što se vratimo na misao od komšinice, luftoni, to je interesantno, luftoni, ovde recimo jevrejska zajednica, sve zajednice na neki način brinu, osim što smo mi disperzivna zajednica, recimo, koja jedino pojedinačno može neko da ti pomogne, inače kao zajednica to... Ne, kao zajednica može samo da ti odmogne, jer ako primeti da si različit u smislu da si iznad zajednice, cela zajednica se automatski, potpuno spontano i iznad duše, dakle jednodušno, zajednički udružuje protiv tebe da ti se odseče taj višak i da se vratiš u zajednicu. Sve su druge zajednice, rekao bi narodi, da su pozitivni prema svojim. I mi smo deklarativno pozitivni, ali u praksi je malo drugačije. Čekaj, je li Dodik vrištio o srpskom svetu? Jer smo mi išli da ponudili Teslin univerzitet Trebinju, jer i drugi čovek, onaj Luka Petrović, jer on s nama razgovarao, nije udostojio ni dogovor, ni razgovora, ni ničega. Pa ne dogovora, pa to kažem kao najbolju varijantu. Čoveče, on nije odgovorio posle to, pa to je stvarno, ne da je neozbiljno, nego to... Čekaj, pa zato ti kažem, dakle, Dodik, Luka Petrović, svi ti ljudi su protiv srpski agenti, koji rade protiv Srbije. I to smo mi pokazali direktno, eksperimentalno. Nije nas mrzelo da se vozimo satima do Trebinja i tamo da vidimo o čemu se radi,
I videli smo i posle toga ja više što se Republike Srpske tiče u ovom sastavu, da kažem, i strukture i rukovodstva, ja nemam nikakvu dilemu da se tu radi potpuno o antisrpskoj zaveri, pre čoveče. Gde su oni stvari na vrhu toga. Pa zamisli, šta smo mi njima predložili? Mi smo njima predložili da na jedan najbezazleniji način, na jedan gotovi univerzitet presele u zgradu koja može da se preuredi malo i da krenemo u stvari međunarodnu promociju srpske ideje, srpstva, srpske genetike kroz nauku, kroz filozofiju, kroz umetnost. Oni nisu to ništa ozbiljno shvatili zato što jedino ozbiljno shvataju kad im neko naredi razdruživanje. Kaže, morate da se razdružite. A to znači da prekrše Dejtonski sporazum i onda i Rusi kažu, pa prekršili ste sopstveni sporazum, ne možemo mi da vam pomognemo i onda NATO to sve pokrije. Sad ova nova kombinacija NATO-a se sprema da to obavi. Eto to, pa zato kažem, nemam ja, kad je srpska zajednica u pitanju, ja nemam nikakvu dilemu. Pa gledao sam sad ovo u Loznici, šta se dešava, antisrpski sabor, pa to smiješ. Smiješno, što bi rekli naši veliki prijatelji. Pazi. Šta je bilo? Antisrpski sabor je protiv anglo-australsko-američkog kapitala koji hoće da prekopava Srbiju i da vadi litijum i bor. A reč je o kineskoj kompaniji. Koji mislim kinalko. Pazi, odakle, i znaš da to ne može da se, ja sam probao da to u odgovor stavim ovde na YouTube-u, međutim brišu. Čim se pomene Rio Tinto, to se briše. Ne dozvoljavaju uopšte da se o tome raspravlja, ali to ne brišu svetski, nego naši. Naši plaćaju ljude u YouTube-u, to se plati i onda imaš mogućnost da ono što ti politički ne odgovara briše što to radi njihov tehničar. Pa mislim sve je danas na prodaju, pa i YouTube, ajde da se ne vrati. Onaj viralni klip o Nestoroviću, kao da ste ga vi pravili, profesore. Pa jesam, samo nisam ja snimao i to direktno, nego to je samo ideja o otkrivanju. To je vaša ideja 6 meseci stara. Da, pa ja sam lepo rekao šta će biti. A znaš zašto? Nestorović je glup čovek. Ja to pričam ne jedan. Vidi, on je lažni rusofil, a u stvari je pomogao englesku vlast u Beogradu. Jer ko je u stvari dobio te lažne izbore? Pa Englezi. Vučić je, kao što sam rekao, američko odelenje engleske službe. Znači, ako Nestorović koji isto pokazao sada je englesko odelenje, ali to nije bio plan Engleza koji su pravili mi, to je Ljepojević, on je engleski agent ruskog odelenja iz Rusije, engleskog odelenja iz Moskve. Mislim, to je, kako je ko preklapa se to. Da malo to zamotamo. Razumiješ? I šta sad? I sad u stvari ovi ljudi, dakle, Rio Tinto organizuje preko naše službe direktno demonstracije protiv samog sebe i to je sve potpuno pod kontrolom. I onda dolazi Nestorović koji hoće sa tu, potpuno bez veze, u Loznicu koji hoće da tu hvata. Ne, on hoće da hvata poene, on ne shvata da je to određena stvar međunarodnim ugovorima. I da on tu dolazi u stvari da se bori protiv Rusa i Kineza za koje on tvrdi da su mu prijatelji. Tako pravi zbrku čovek. A to je glup. Ja ne znam, on je zaista glup. Ja ne znam, nemam drugi izraz za to. Stupidity, ajde Teslin izraz, ja koristim na engleskom. Stupid. He is stupid. I to ti je ludilo. Ja vidim onda šta će. Onda ovi organizuju Parandilovića, to je ruski jedan agent i ovoga drugog koji je kao samostalan i ovog drugog nesretnika, onog, sad ću se setiti koga je on u stvari izbacio iz kombinacije, pa i taj prišao Rusima, šta da radi, znaš. I sad šta? Vučić pokušava da zezne za pare rusku mafiju u Beogradu za Expo, koje je 16 milijardi, neće to da deli s njima. I onda je dogovor sledeći. Evo vam Rio Tinto, kopajte maču, radite šta hoćete, ali ostavite Expo meni, odnosno
ovome Seru Oliveru iz Alana Forda i bingo, kako je. To je njegov onaj drugar s kojim valja kradenu robu. Eto, to je cela priča. Tako ovde vlada zbrka i rad službi trenutno. Nije ništa jasno, znaš. A Nestorović, koji umesto da je krenuo sa nama, da mi pravimo institut, čoveče, tesni, da radimo normalno. Mnogo bre kukate za njim, šta bi vam on tu? On bi vam isto to što je tamo, on bi vam to tu radio, odno bi vam rakiju. Šta? Slušaj, da ti kažem, ja sam toliko rakije zbog njega izgubio dajući je tebi, da ne bi loše bilo da on donese neki litar rakije i nama. Šta ćeš sam? Nisam ja protiv deljenja rakije, izvini ti to, molim te. Možemo da pričamo o svemu, ali kad je rakija u pitanju, to je drugačina. Politika, to je u redu. Pričaj šta hoćeš u politici. Ali rakija se zna koliko je gradi. Je li 18 ili 20? To se zna tačno. U hladu. Joj, kad je još i u hladu. Kriminalni savez države i crkve, znači funkcioniše odlično, jel? Savršeno. Pa mi nemamo više državu. Ovde je u stvari kriminalna struktura preuzela potpuno državnu aparaturu, s tim što jedan deo tih kriminalaca u stvari i dalje glumi po nekoj inerciji i kao fasadu, kao fasadu te kriminalne strukture, drže sad sudstvo, ne znam, zdravstvo, ne znam, kako se zove, školstvo, policiju i tako dalje. To su sve u stvari mimikrije, odnosno pokriće za pravu realnu delatnost. Jer je praktično Srbija toliko rasprodata i toliko, da kažem, je izgubila suverenitet, svaki suverenitet, da se postavlja pitanje šta će da rade Vučićevi naslednici, a nemaju nikakav posao. Posao završen, predato Kosovo, predata Vojvodina, cela Srbija rasprodata, zemlja preorana, na 600 mesta treba da se kopa ruda. Ti znaš, oni praktično hoće da pretvore Srbiju u rudnik. U ovu Mesečevu, sad, da li će u tamnu stranu meseca ili u svetlu stranu meseca, to je još dilema, ali svakako u Mesečevu površinu. Pa to je gotovo. Jer to je u stvari, nažalost, ja moram da kažem, to jesu naša braća, ali Boga mi, ja imam i na sestru primedbu, pa mogu i na rusku braću, oni su dali Kinezima Srbiju na eksploataciju, čoveče. To potpuno onako bez ikakve. Oni drže privredu i drže vladu. Pa tu je što. A Englezi se bore da učerupaju nešto para. To je sad ta Vučićeva linija, oni uzimaju pare i sklanjuju sa strane, ali nemaju Englezi ovde vlast na ovom terenu, imaju Rusi. A kompletnu privredu Srbije su dali Kinezi. Tako da će oni uskoro, kad reše, kako bih rekao, celu privredu, kad cela privreda Srbije bude kineska, to je vrlo brzo, onda će početi i naseljavanje Kineza u Srbiji. Mislim, pa to je tako logično. Jel tako? Kao što imaš u rimskom pravu, kaže kuća deli sudbinu zemlje. Kako je sudbina zemlje, tako je sudbina i kuće. Sad, pošto ovde se daje celokupna privreda, pa Boga mi i sada i zemljište. Ali vidiš šta, to je sad rusko lukavstvo fantastično. Oni uvek rade preko posrednika i u ovom slučaju rade preko kompanija za koje svi ovde, 99% ljudi koji demonstriraju su potpuno ubeđeni da su to zapadne kompanije. To je genijalno. Ja mislim da ima ljudi koji misle i da je NIS u stvari naftna industrija Srbije i da je Gazprom, da su sve to zapadne kompanije. Ja sam uveren da ima takvih ljudi koji tako se objašnjavaju u stvari. Bajatović je, obajatio je tamo na tom mestu, mogao bi malo da ide. Pa nije još. Šta on njemu, čije je on, koje je on odelenje? Znaš kad Rusi sklanjaju čoveka? Kad se na njega navikneš, onda ga sklanjaju.
opasnost sa Putina je što su počeli svi na njega da se navikavaju. I Zapad isto. Evo Trump kaže, pa ja sam razgovarao s Putinom, pa ne znam, i to je čovek, nije to Aždaja, nije tačno da je on reptil sa Oriona, to je apsolutno izmišljeno. Ja sam reptil sa Oriona. Da. A profesor, kad ste se dotakli sada, ovaj Biden panika tamo u demokratskim redovima. Pa ja sam već rekao da Trumpa moraju da zamene, ja sam to rekao. A ko bi po vama, ova Kamala ili Kamala? Ili kako? Kamila. Ona ima loši rating, kako se zove, vi biste rekli glupača, loši rating od Bidena. A tu je nešto pominju, ali vaši sa Happy-a pominju da je ona kao... A ovde se pominje, recimo, jedan od ozbiljnijih kandidata je guverner Kalifornije. I tako... Ja mislim, gotovo sam potpuno uveren, da će oni da kandiduju Hillary Clinton. Ali cela priča je, ta procedura je komplikovana, tako da ne može, osim ako Biden sam deklarativno odustane od kandidature. Biden ponavlja ono što mu bubica u uhu kaže, dovoljno je samo da mu jave, on će to da pristane bez problema. Profesor, izgleda da nije imao. Bile su zabranjene bubice i puškice, izgleda da nije imao. Pa dobro, čekaj, on je namerno srušen u tom duelu, pa to mu je namerno. Pa da, sve izgleda tako. Pa namešte, pa znaš kako se radi sa budalom, samo je pustiš na televiziju da priča koliko hoće. Znaš kako je to, sam će da se sruši. Jer to je urađeno sa ovim čuvenim McCarthyjem. Sećaš se senatora McCarthyja i McCarthyjevih čistki protiv komunista u Americi, Ruben Mamoulian, jadni, to je rumunski reditelj, on je bio optužen da je komunista u Hollywoodu, to su 50. godine, a to ispitivanje je vodio senator McCarthy, ali kao, znaš, da ne znam, bilo tajne atomske bombe, lovna veštice, to je sjajna priča, jer to je šef te komisije za ispitivanje ko je komunista, ko nije, bio Elias Kazan, koji je osnivač ove čuvene škole Actors Studio. On je osnovao tu školu u Njujorku, a tu školu su završili Marilyn Monroe, komunistkinja, meksikanska komunistkinja, ajde tako da kažem, Castrova ženska, nije čovjek. I onda Al Pacino, Robert De Niro, Marlon Brando, svi su oni završili Actor Studio i svi su radili po sistem rad glumca na sebi Stanislavski, svi su radili po tom ruskom sistemu, zato su i dobri glumci. To je čuvena, jer uživljavanje ulogu, empatija, glumac mora postati svoj lik, nema to ti glumiš pa onda imaš distancu, ne ide, nema distance, nego poludiš na bini u smislu da se identifikuješ sa likom. To je vrsta ludila, ali kontrolisanog, koja u glumi ima fantastične rezultate i donosi u stvari učešće publike, emotivno učešće publike. To je bilo u to vreme i sad Ruben Mamoulian njega muče, znaš, a bio sastanak hollywoodskih reditelja i sad u prvom redu sedi John Ford. A John Ford je bio vojni reditelj i on je znao da je to sve budalaština, a glavni čovek koji govori sad protiv Rubena Mamouliana da treba da ga isključe, da ovo, da ono, šta ja znam, da mu zabijaju ono čavle pod nokte, to je bio Cecil B. DeMille. Znači, za vreme govora Cecila B. DeMilla protiv Rubena Mamouliana da ga najure načisto, ustane John Ford i kaže, dosta, kaže, slušaj, kaže Cecil B. DeMille, kaže, tvoji filmovi, kaže, ok, to je sve u redu, ali ti, kaže, ti si, bre, ono, dno ljudsko, prekini tu priču, jer pazi koliko je sad... Kako kažu kod nas, kaže, izvanredan komunista, ali đubro čovek. Pa da. Bravo. To ti je bio Cecil B. DeMille.
Kaže, a sad je 15 do 12, kaže, ja sutra, kaže, idem na snimanje u Nevadu, kaže, cela ekipa, kaže, i nemoj više da nas gnjaviš, i spase tako Rubena Mamulijana. Znaš, napravi se zbrka i onda nisu ovim otkazali ugovore do kraja. Cirkus. Eto, to je tako u to vreme bilo. Sad da ti ispričam za McCarthyja. Znači, McCarthy, on ti, to sve pričam zbog Bajdena nesretno, koji u stvari ne zna u kojoj igri. Njemu je dobro išlo do sada. Jedino što su mu sina likvidirali, to je ok. Njegov sin, Bajdenov, je bio ovaj prvi, ovaj drugi je pred zatvorom od 25 godina. Onaj prvi sin, on je nesretnik, bio advokat vojni, i onda tu je i na Kosovu je uzimao neke pare, bio je korumpiran, znaš, a to i počeo da se povezuje s Rusima. Ta duboka, ti znaš, to smo već imali taj čas, da je u stvari ko vlada Amerikom, da je to rusko-američka vojna ezoterija koja je iznad zakona. On je počeo kao advokat i kao bistar po oču, počeo da se povezuje, razumeš, sa Rusima, i onda je bila, znaš, likvidacija. A ovaj drugi sin, on je samo teo pare, radio to po Ukrajini, neke pare, i ni to ne može. To sve kažem, sad da se vratimo na McCarthyja, i sad McCarthy je imao ona saslušanja, znaš, u kongresna komisija, senata, komisija, on je senator, komisija senata, i sad saslušanje, znaš, nekih učenika, i izađe neki lekar, a do tada televizija nije prenosila ta saslušanja, nešto nije moglo, nešto tehnički. Od tog trenutka je televizija krenula sve da prenosi, od tog dana. I do tada je ovo McCarthyju sve išlo kako treba, znaš, rasturio je sve, počeo da optužuje redom, na koje god je teo. Inače je bio dosta zavisan od viskija, volao da pije. I onda krene neki lekar koji je bio drug, ne znam koga, i taj lekar, a to je neki jadan čovek, znaš, kad ga vidiš, već vidiš da je jadan, i ovaj se dere na njega, znaš, vi ste komunista, vi ste ovakav, vi ste onakav, i ovaj čovek gleda i počne da plače, a to je bilo na televiziji, znaš, u krupnom planu na televiziji. I cela Amerika se okrene protiv McCarthyja, pa daj, idi, evo te, pa nismo mi toliko slabi da ako su to komunisti, taj bednik tu koji plače i kuka, pa nemoj nas, znaš, onda Amerika slaba. Potpuno se okrene situacija. I McCarthyja samo kažu goodbye, doviđenja, ta prava komisija, o kojoj je govorio Woodrow Wilson. Znaš, šta je Woodrow Wilson rekao? Od poslednje reči, počet ću od poslednjih reči Woodrow Wilson na svom odru, tu gde je i umro, rekao je, kaže, najstrašnije što moram sebi da priznam pre smrti, kaže, i Bogu, tu pre sveštenikom, ali naglas govorio, svi su čuli, nije bio sam sa sveštenikom uopšte, kaže, nema potrebe. I kaže, jeste da sam, kaže, izdao ja lično demokratsku vladu koju sam toliko od mladosti želeo i koju sam toliko decenija gradio. A mislio je u stvari na federalne rezerve, jer Woodrow Wilson je 913. dan pre, znači na badnji dan u stvari, kad se radi do podne, znaš da se na badnji rad radi do podne, onda uveče se slavi badnje veče, onda sutradan ide Božić, rađa se Isus, to je 24. januar, pardon, 24. decembar. Mada januar bi odgovaralo više Juliju Cezaru. I pazio, on kaže tada suspenduje Ustav. Suspenduje ga na 12 do 15 sati i unese amandman o osnivanju federalnih rezervi 1913. godine. I u stvari celu Ameriku preda u privatne ruke i to po Ustavu. Što to je ustavni amandman. Onda je na to mislio, ali pre toga ima jednu isto jako lepu izjavu, a to je sledeće. Kaže, kad sam postao predsednik, jako mnogo ljudi koji su bili, kaže, vlasnici trećine, petine Amerike, kaže, ogromni značajni kapitalisti, ljudi od velikog ugleda i moći, dolazili su da mi se žale šapatom da postoji neka moć u Americi, kaže, koja, kaže, radi potpuno nevidljivo, od koje se oni užasno boje i da onda traže znake
koji im ta moć šalje, po kojima rade, da ne bi slučajno nešto pogrešili, prateći svoje sopstvene želje, misli i odluke. Kaže Woodrow Wilson, ja sam prvo mislio šta je tim ljudima, a kad je 7. 8. došao, kaže, tad nije to bio jedan čovjek, pa dobro, on lud, znaš, Carnegie došao da se žali, ne znam, JP Morgan, te vrste ljudi. I onda sam, kaže, shvatio koliko je to istina. Sad to poveži sa zadnjim rečima, pa vidi zašto je on morao protiv svoje sopstvene demokratske vlade koju je gradio, protiv svih svojih uverenja. Woodrow Wilson, koji je bio neko i nešto, nije bio Biden. Woodrow Wilson nije Biden, razumeš? I do kraja je bio svestan. Ko vlada? Morao to da uradi. Vlada kaže... Ja kad govorim o Woodrow Wilsonu, meni suze idu na oči zato što je on na nagovor istih tih... Dobro, nije na televiziji, profesor. Idu mi suze. Ajde, šta kažete na tu... A znaš zašto mi idu suze? Zato što je on napravio Jugoslaviju, pa plače nad nama. To. Seckate luk za kupus, profesore. Gde si kad si kupio kupus? Da je premijer, bivši premijer Holandije, a sadašnji novi sekretar NATO-a, da je on pajtosov Švaba. A ruski agent, pa ja stalno to pričam. Ti znaš kako je Petar Veliki i Menšikov? On je u javnosti najveći bio protivnik protiv Putina. Pa normalno, da. Dobar si ti. Pa dobro, na što je danas? Čekaj da ne zaboravim, čekaj. Nisam dobar, ali sam najbolji. Pa da. Ajde, primeri. Danas u novostima, znaš šta kaže? Kaže danas u novostima Dugin, ako Rusija ne pobedi u Ukrajini, ući će u nuklearni rat, počeće nuklearni rat. Zamisli ti koja je to kretenčina, kao filozof. Rekao, dajte mi flowmaster da brišem tamo na naslovnoj strani Novosti, idem, celo izdanje ću da prebrišem, filozofi su li normalni, bre, oni. Znaš, nego... Šta je ta pretnja? To je rat sa masama. Šta je ta pretnja nuklearnim ratom? Ovde niko ne pominje u Americi nuklearni rat. Pominjemo mi ovde u emisijama. Vidi, nuklearni rat, to je pretnja koja treba da se izvrši u ratu, to je predviđen nuklearni rat između Irana i Izraela, to je taj nuklearni rat, ali se oni uvek pričaju, znaš, ćerku kara snahi prigovara, to je kao šahisti, oni napadaju lovcem na levo, u stvari planira na desnom delu table planira mace, to Rusi stalno rade. Da nema već, svi očekuju, bit će u Evropi. U Evropi je bio već nuklearni rat, samo nije tako rečeno, nego je rečeno da je to neuspeli eksperiment u Černobilu, pa to je bio nuklearni rat protiv Ukrajine, on je obavljen odmah, na samom početku rastavljanja Sovjetskog saveza su Rusi već nuklearno onesposobili Ukrajinu, pobogu, brate. Pa ja ne znam da li ovaj svijet čita neke novine, da li nešto povezuje on tu. Razumeš šta hoću da kažem. Nego čekaj, prekinuo si me u vezi Petra Velikog i u vezi Holanđanina koji je šef NATO pakta. Pa ne, gledaj, Petar Veliki nije imao ni u koga poverenja, sve oko njega pijani boljari, seljaci, ludaci, šta da radi, a treba da napravi flotu. A njegov drug iz detinjstva Menšikov, kojem je bio posle i ministar, i žali se on Menšikov kaže, pa najbolje, kaže care, da idemo mi da naučimo kako se pravi flota. I oni odu u Holandiju, tome ti pričam, tu počinje rusko-holandska veza. Kao inkognito, pazi, inkognito, car koji ima 2,5 metra, on kad uđe u kapo, mislim na školiki je bio Petar Veliki i ima ovog jednog inteligentnog tipa, razumeš, koji oči rade ko na ulju ovog Menšikova i čoveč, i sad kao oni su inkognito, pa u ono doba, gluposti, znaš, on pobegao iz Kremlja, pa inkognito. I onda su oni učestvovali u gradnji flote i učili su u stvari kako se gradi flota, tako su počeli Rusi da prave flotu. Ta kuća, pazi, Holandija inače ima one kućice, one male stepenice, one najneverovatnije još u to doba, to je 18. vek.
onda oni su napravili jednu malu kuću koja je imala praktično šator od greda, znaš, nije onda bilo šatora, nego praviš kuću koja je imala 2,5 metra, jer je ova imao 2 metra i pola metra ima od nogu do ulaza vrati, samo to im je bilo za spanje. Pa Holanđani su sačuvali, obnovili, restaurirali i cene tu kućicu. I naravno sad Rusi kad je trebalo kažu u redu, kako da ne, Holanđani, to je, jer na primjer, ne znam da to znaš, da je veza sa Kominternom nemačka veza sa Kominternom, Crveni orkestar išao preko Amsterdama, ali bio jako, oni imaju vrlo duboke te ruske veze, Holanđani. I evo sad te duboke veze su proradili i postavili su umesto Stoltenberga koji je počeo da proklizava i za kog smo mi rekli da je sin u stvari Staljinovog špijuna i da je odrastao u Beogradu, ima mana koliko hoće Stoltenberg, hoću da kažem, on je naravno sada više smenjen, sada dolazi ovaj koji treba da obavi poslove. Ovo je sad ruski čovjek, Stoltenberg nije ruski čovjek, otac je Stoltenberg bio ruski čovjek, a ovaj je Lufton, što smo rekli, masonsko dete, pa on je dete ruskog špijuna, ali s njim se nikad ne misli ozbiljno i njih koriste onako kao puka sredstva. Ali ovaj nije, Riteo, on je ozbiljan tip, znaš. To je ta dublja veza i on je sada preuzeo NATO zato što treba da se završava ukrajinski rat jer mora da počnu 3 rata idu sad. Ide zauzimanje Južne Koreje, Severna Koreja uzima Južnu Koreju, ide Kina uzima Tajvan i Iran i Izrael će biti sad u atomskom ratu. 3 rata se planiraju, a Evropa vidiš i sam da to ne ide, to je traljavo nešto, znaš. To je tako bedan taj rat u Ukrajini, i nema ga već godinu dana, to se i ne od, to su samo ako priče. Sad to mora da se uradi, zato Dugin kaže, ako Rusija ne pobedi, priča gluposti, kako ga nije sramota, on sebe naziva filozofom, da priča te budalaštine, razumeš, o nuklearnom ratu i o tome da moraju oni da uđu u Kijev i šta ja znam. Ušli su u 815. u Pariz, a ne da, kaže, uđu u Kijev. Pa kad su izlazili oni iz Kijeva, moje pitanje? A Zelenski je ruski agent. Šta pričaju? Oni pričaju reko da mi ne znamo ovde. Pa znaš ti šta se zna u Srbiji? Sve. Zato što smo mi u vezi sa kašom. I uopšte ne čitamo novine, čoveče. Ja kad vidim novine, ja samo prođem pored. Vi pročitate da vidite šta nije. Da, pa znamo sve, bre, ajde. Dobro, ajde da se vratimo na komšinicu misao. Kako pišete misao? I odakle nama misao dolazi? Misao može da bude ista i različita. Ako ista misao, znači da dva lika dele na 7 grupa. onda imamo šemu. Znači, misao može da bude donja i gornja misao. Zavisi. Kako misao? Onda može da bude besmisao, primisao i smisao. To imaš 3 opet vrste same misle. Ne, ima to, ali to bi morali izbiti jednu posebnu lekciju, teško je to ovako u 2 reči. Ajde, onda ćemo tu u neku... Ako hoćeš u 2 reči, onda, ajde u 3 reči, u 2 ne mogu nikako, sve da ne napravim gramatičku grešku. M je S, misao je slika. Ajde, sad ovo ozbiljno. Misao u stvari elektromagnetska slika, ništa drugo. Evo, sad ozbiljno odgovaram, nema smisla. Pošto ona ozbiljno pitala, evo da ja ozbiljno kažem. I tako se uče jezici. Znaš, ti ne možeš da naučiš jezik samo po zvuku, nego uvek kad vežeš sa slikom. Ne možeš drugčije da naučiš jezik. Recimo Helen Keller, koja je bila deaf, blind and mute. Pazi, deaf znači gluva, blind slepa i mute znači mutava. I koja je doktorirala. Dobro, to može i ovde danas na mnogim našim univerzitetima. Ima ih 9 u Srbiji. Izaberite univerzitet, reći će vam cenu i dobit ćete, da kažem, diplomu. Ali
ona je zapravo čudo prirode jer je uspela da apsolutno poveže sve pojmove i da nauči da govori, ali je bila u stanju da gleda prstima i tako da. Neka druga čula se probude, ali ta druga čula opet moraju da formiraju sliku u mozgu za pojam koji sad na neki način impulsno iz okruženja dolazi do njenih centara u mozgu, u ovom slučaju, znači nije videla, nije čula i nije mogla ni da govori, znači nije mogla da vežba, recimo, izgovor reči, ali nju su primali, evo, pogledajte to na internetu, jako je interesantna priča o Helen Keller, nju su primali, ne znam, od Mahatme Gandija, svi su obožavali to što je ona u stvari potpuno spiritualno biće bila, i to je dokaz da metafizika, odnosno duša odvojena od tela, znači taj metafizički u stvari deo našeg bića, može da funkcioniše potpuno nezavisno od fizičkog. Ona je taj dokaz. Tako da misao je slika najkraće, a možemo da vidimo koje slike vi imate, pa kakve slike proizvodite. Dakle, slike dolaze, profesore? Svetlosni etar je u stvari prostor, pošto nema praznog prostora. Ne možeš da odvojiš svetlost i prostor. Znači, moraju da imaju zajedničku gradivnu jedinicu. Ako imaju zajedničku gradivnu jedinicu, to je svetlosni etar. A šta je u stvari prostor? Prostor je deo vremena. Vreme je beskonačna sadašnjost, i to je ta osnovna beskonačnost koju proizvodi svest, koja je princip neprekidnosti koji proizvodi kontinualnu, večnu beskonačnost vremena. Eto. I onda iz toga, unutar toga, pošto nema spoljnog sveta, sve unutra, jer ako osnova sveta beskonačnost, nema spoljnog sveta nikakvog, nego svi svetovi su unutra i to je u stvari princip paralelnih sadašnjosti. A sve je stalno sadašnjost. I onda slika nije ništa drugo nego temporalni zakon za oblik prostora. To je u stvari informacija, isto što i slika. To je, na šta ti je foton? Imaš talasnu dužinu i imaš koje je u stvari mereno vreme i imaš pi oblik prostora koje je uslovljeno talasnom dužinom. A sa talasna dužina onda može da ima modulaciju, amplitudnu, frekventnu i faznu i tako dalje. Tako da misao vrlo komplikovana može da bude, a polazi od jednostavne svetlosne materije, ali se onda to kombinuje po vremenu i te kombinacije po vremenu daju i promenu u intenzitetu i u promeni u obliku tih delova, u stvari kompleksne slike koji su pojedinačni fotoni, ajde, da to je Einsteinov izraz ili pojedinačni elektromagnetski talasi, tako da u stvari zato i moguće meriti misao i meriš moždane talase. Tesla je imao mogućnost da misli projektuje na platnu, jer je tačno shvatio načine modulacije koju vreme čini na nivou prostora, usled čega nastaju stojeća polja u našim neuralnim mrežama i ta stojeća polja jesu u stvari slike. A nizovi slika daju kretanje. Eto, nešto sam rekao. Mislim, morala bi da dođe u našu laboratoriju u podrumu pa da to sve objasni. Da se smeješ, nemoj da se smeješ. Sad u tom kontekstu, šta je onda vidovitost? Kako? Stalno je sada, pa ništa, to je samo promena memorijskog kursora Akaše, odnosno šta je Akaša? Akaša to nije luminoferozni etar. Luminoferozni etar se sastoji u stvari od elektromagnetskih talasa, od slika. Jer pazi, kad imaš samo jedan elektromagnetski talas, onda nemaš sliku, nego imaš boju, crvenu, zelenu, ne znam, žutu i tako. A kad imaš više njih, onda imaš sliku. Vrlo, vrlo jednostavno u stvari. Ali kad ja treba da formiram sliku koja nije u vezi sa čulnim sadržajima koje primam, znači ona nije istovremena meni u odnosu na okruženje. Ja sam uvek istovremen sa svojim okruženjem, zato imamo interakciju. Sad, kada treba da formiram sliku koja mi ne dolazi iz okruženja, nego od ozgo, što bi se reklo, znači iz etarske strukture, iz etarskog nivoa,
Onda ja moram da promenim svoje stanje individualne svesti. Znači, moram da promenim broj, pošto duša je kompleks elektromagnetskih talasa, a određeni broj koji ceo taj kompleks drži na okupu jeste u stvari interno vreme sistema, jer svi delovi mog sistema ili svi elektromagnetski talasi od kojih se sastoji moja duša moraju da budu istovremeni, inače se sistem raspada. To je vrlo prosta stvar. To je isto smrt. Znači, kada duša kao kompleks talasa postane neistovremena, asinhrona sa atomskom molekulskom građom našeg tela, dolazi do odvajanja tela i duše. Sad, kada ja treba da vidim nešto što je iz budućnosti, možda vidiš i iz prošlosti, recimo psihometrija, to je bila, to se znalo dugo, nego sad zbog ovog elektromagnetskog smoga, strahovito je pobrkana i jako otežana aktivnost parapsiholoških genija. Oni nemaju više mogućnost da razlikuju šta je stvarno, šta im se šalje, šta su kombinacije, to je vrlo komplikovano. Zato da u stvari sada se spiritističke seanse odvijaju u šumi. Moraš u dubokoj šumi da budeš u takvom okruženju elektromagnetskom, da ti ne ometa promenu tvoju pomoću svesti. Ti možda biraš frekvenciju na kojoj radi mozak. Na taj način ti možeš da šetaš u stvari po memorijskim sadržajima koji nisu samo istovremeni tebi u tom trenutku, nego su istovremeni sa raznim događajima iz budućnosti. Jer u Akaši ti imaš niz matematičkih principa. Cela matematika je nauka o vremenu. Imaš niz matematičkih principa koji de facto predstavljaju kompletan fundus svih događaja od uvek, iz prošlosti, iz budućnosti u odnosu na pojedinačne strukture. I ta matematika kada se asinhronizuje, odnosno, pardon, kada se u stvari, kada uđe u rezonancu, ne kad se asinhronizuje sa Akašom, nego mada i to je prva faza, ali druga faza je ulazak u rezonancu sa mojim psihičkim stanjem, koji isto predstavlja u stvari određenu matematiku. Tog trenutka ja mogu da vidim događaje koji će se desiti kroz 3, 5 ili 10 dana. Ja to isto radim kada planiram. Razumeš, ja to mogu i svesno da radim, ali onda nisam siguran da će se to desiti. Mada sa priličnom sigurnošću mi živimo, a živimo po čistoj verovatnoći. Ne znamo da ćemo biti, što kažu, živi kroz 5 dana, ali planiramo raznorazne događaje, dogovaramo se ona. Međutim, nekad se to izjalovi, ali u principu to funkcioniše. Tako da mi živimo u stvari statistički, i stohastički, statistički i probabilistički. Po nekoj vrsti verovatnoće, ali ako hoćemo tačno da znamo buduće događaje, treba da napravimo aparat koji je u stanju da menja osobine elektromagnetskog polja tako da ulazi u rezonancu to je sve čista matematika u pitanju, vremenska matematika, da ulazi u rezonancu sa kombinacijama elemenata čiju sudbinu hoćemo da saznamo i okruženja, i onda možemo, to je Laplace pokazao matematički davno, samo nije napravio nikakav aparat. A Tesla je napravio aparat, ali nije pokazivao ništa matematički. Jer on je imao viziju. Njemu nije bilo potrebno da objašnjava nikom ništa, nego napravi i radi. I onda uđemo u rezonancu i imamo slike iz budućnosti. To se tako radi. I šta je onda u tom kontekstu? Kažite, Zins. Ne, kažem, kad napravimo ovaj institut i to, imaćemo mi naravno odeljenje za čitanje budućnosti, onda za učitavanje prošlosti, kako je stvarno bilo, pa onda varijanti prošlosti. Jer vidi, ti iz sadašnjeg trenutka možda menjaš prošlost. Pa moramo da vidimo koja varijanta prošlosti je u odnosu na tebe sada, a koja kada tebe apstrahujemo iz kombinacije, da vidimo šta je stvarno bilo. Šta je onda smisao, profesore? Smisao je tvoja veza sa kosmosom. To je bukvalno, to imaš kod ovih sufija. To je ključ sufističke filozofije. To je
Centar, radijus i sfera. Centar to si ti, radijus to je tvoja veza sa svetom, to je smisao. Bukvalno smisao je radijus, geometrijski, a sfera to je svet, kosmos, okruženje. I dakle, smisao je geometrijski sfera, a aritmetički to je jedna polovina. To je baš bukvalno. Dobro, i onda iz toga se izvodi sve ostalo. To je besmisao. Besmisao je kad nema veze centra i površine sfere. Znači, nema ni površine sfere. I onda si u stvari utopljen u ono što bi termodinamičari, ovi što su sami sebe pobili, njih trojica, nazvali entropijom, znači stanjem mrtvog kosmosa. Ništa se u kosmosu ne dešava. To je po njima besmisao, odnosno kad prekineš vezu i u okruženje, sebe i okruženja, onda nastupa besmisao. Znači kada između centra i sfere, onda može biti potpuno neodređena bilo gde, nema radijusa, znači nema te jedne polovine koja određuje smisao. Radijus je smisao, nema radijusa, to je besmisao. Šta je onda besmisao u Surčinu? Kako će kosmos da reaguje na to? Kosmos će da reaguje time što će ruska mafija da se organizuje u Beogradu i srušit će vladu. Srušit će ovu englesku vladu, jer po Malteškom memorandumu Rusi nameštaju političare. Pa ne može onda, mislim, to da radi Vučić. To neozbiljno, on je engleski čovjek, on je ruski. Može ukoliko je dogovor, ali on je teo da prebaci dogovor sa Expa, znači onog što treba ruska mafija da dobije na Rio Tinto. Pa ne može, znači na kinesku kompaniju. Pa tu, mislim, on je šahista, pa to nešto stalno muva, znaš, mislim da mu to na kraju krajeva neće uspeti, jer vidim da ono što je trebalo da uradi NATO, a to je da podeli Srbiju na 5 zona, to je urađeno u ovoj sad vežbi NATO-a sa našom vojskom, naziva se Platinasti Vuk. Oni su podelili Srbiju sada u 5 zona i u svim štabovima naše vojske na teritoriji Srbije se nalaze NATO oficiri. Tako da je Srbija, osim u Beogradu je Vučko uspeo da progura, čoveče, prvi put nije, a sad drugi put uspeo da progura englesku vladu da bi taj budžet od 16 milijardi mogao da kontroliše, ali ja mislim da je to privremeno, da mu to neće uspeti na duži rok. Sad, šta je odgovor na to NATO? To je ipak Amerika, dakle, mislim, Amerika operativno, Rusija idejno. I sad, kako je NATO, kako je na to reagovala sada evropska policija, odnosno Evropa, oni su rekli u redu. Vi ste uzeli vojsku, Rusi nek uzmu pare, to nas ne interesuje i s Vučkom nek se oni dogovore ili pobiju ili već šta. Znaš kako sad ide Vučko? On ide ne po ivici žileta, nego po ivici nanožiletne oštrice. Nano oštrica je u pitanju. Tu treba sada onda prohoda. Vidjet ćemo hoće li uspeti. Evropska policija Frontex je u sve delove, odnosno u sve štabove informaciona, tu su širom Srbije, postavila svoje ne posmatrače, nego ove u stvari koji nadgledaju šta se dešava, javljaju i onda imaju povratnu reakciju u vidu instrukcije našoj policiji šta da radi. Dakle, i naša policija je stavljena pod punu kontrolu evropske Frontex policije, a naša vojska pod punu kontrolu NATO-a, a jedino je Beograd pod kontrolom Vučićeve, da kažem, bande koja pokušava da opljačka rusku mafiju. Nekim je Bogu pomoć. Tu ste videli ovaj viralni video Branka Kockice, tu blamažu kako on Šapića hvali? Jesam, pa kako da... Pa... Vama neprijatno kad tako nešto gledate ili baš vas briga? Pa nije mi neprijatno, kako neprijatno? Pa znam da je to svejedno pozorište. Ja idem u pozorište da se zabavljam, ne da mi bude neprijatno. A vidi, to je to. Jer gledaj, ko je Branko Kockica, šta je on radio? On je čovjek imao dugo godina, decenijama pozorište za zabavu dece i tako dalje i tako dalje. I on je normalno sa vlašću. I sad, Šapić u stvari, tu jeste cela stvar. Šapić je držao
On je od ruske mafije koja je držala Novi Beograd, ti znaš šta je Novi Beograd. Novi Beograd to su vojni penzioneri. Praktično ceo Novi Beograd izgrađen za penzionere JNA iz raznih krajeva, da kažem, nekadašnje Srpske Jugoslavije. I a on je bio dugo tamo predsednik opštine. Pa to, ko to može? To može naša UDBA, naravno da je bio naša domaća UDBA, ali koje odelenje? Tu smo. Pa rusko. Ko zabavlja decu? Pa Rusi. Pa je li knez Igor? Pa je li Krcko-Oraščić? Je li to čuvena opera Krcko-Oraščić? Sve dečije opere. Razumeš, Šeherezada. Mili moj. Vidi, on je, kad je prešao u SNS, on je mislio da će Rusi tu da ga prate. Znači, ja prelazim u SNS. To je Šapić je pogrešio. Pa on je sportista, nije on političar. Čovjek je, mislim, kako bi rekao, ne mogu reći za sportistu da je glup političar, jer to je besmisleno. To bi isto bilo kao kad bi rekao za fudbalera da je glup pilot aviona. Pa dobro, ne zna to da radi. Mislim, nije mu to posao, znaš. Tako da je on u stvari prebego iz te ruskog odelenja i predao se engleskom Vučiću. Međutim, onda su Rusi samo odsekli vezu sa njim. Naprosto su presekli vezu. A znaš po čemu sam to video? Po ome što Dobrica Veselinović i ovi koji su sad izašli iz cele priče. Znaš da zeleno-levi, oni su dali ostavku. Ruska mafija se jako naljutila na ovu akciju u Beogradu. Pa tek idu posledice. Znaš. To naši nisu, ovo što ja pričam, to je špansko selo, to je viša matematika za naše političare. Oni to ništa ne znaju, bre. Oni rade malo po seljačkoj intuiciji, ko Dačić, i otpevaju lošim glasom i bez intonacije, ali ne umeju, manguparija, znaš, naši misle da je dovoljno biti mangup da bi se održao na vlasti. Nažalost, više to nije dovoljno. U nekim momentima jeste, ali sad to više nije. Tako da je Šapić, da završi, znači, zašto Branko Kockica hvali Šapića? Pa, zato što je Branko Kockica engleski čovek, mislim, čije pozorište, pa čije Šekspir, majku, da li to naš narod zna čije Šekspir? Englezi su imali pozorište kad niko nije ni znao što je pozorište. I normalno da su svi pozorišni ljudi mahom engleski. I Branko Kockica kao engleski čovek brani Šapića koji je pobegao iz ruskog tabora u engleski, onda su ga Rusi odsekli i sad mu treba neka pomoć. I tu pomoć dobija od dečijeg pozorišta. Pa kakav je političar, takvu pomoć i dobija. Kakav narod, takav i mason. Nova srpska reč samostrel. Kako vi gledate na ovaj napad na izraelsku ambasadu od tih nekih, kako bih rekao, novih muslimana, novih srpskih muslimana? Jer vama to nije nešto sumnjivo da je to predimenzionisano? Sad kaže, po svim gradovima po Srbiji idu sa dugim cevima i šetaju i napravili su kao poluvanredno stanje. Mislim, prvo Vučić je na hoklici kod Trumpa potpisao, ne samo obećao, nego i potpisao da će ambasadu Srbije prebaciti iz Tel Aviva u Jerusalim. Pa je slagao, to je već pola veze puklo sa Jevrejima. Druga veza koja puca sa Jevrejima jeste što on ima dogovor očigledno sa Rusima da Ukrajincima šalje oružje, a da Rusima daje deo para. O tome se radi. Mislim, a znaju, svi Jevreji znaju ko je Zelenski. Ti misliš da Mossad ne zna da je Zelenski ruski agent? Pa zna. Shvataš suptilnost tog samostrela. Pazi, to je potpuno, to bi nadrealisti rekli akt gratuit, slobodni akt.
budala koja je prešla iz hrišćanstva u islam, ne zna se ni zašto, promenila ime u Muhamed, Ahmud, ne znam šta, i sad uzima samo strel i gađa stražara, znači to nije protiv Jevreja, nego protiv Srba. To isto kao što 7. jul, znaš da su komunisti stalno 7. jul slavili kao datum početka ustanka u Srbiji, a to je tada Žikica Jovanović Španac ubio 2 srpska žandarma. Pa što je to ustanak protiv Nemaca? Ako ubiješ 2 Srbina, to nije baš jasno. Ovaj čovek je to isto uradio. Zašto je to? Protiv izraelske ambasade, ako je prostreljen naš stražar koji niti je Jevrej, ni tu zarađuje neku jadnu platicu, stoji na suncu na 40 stepeni. Shvataš kakva je to infernalna, da upotrebim naš naslov iz prošle emisije, kakva je to infernalna veza, u stvari laganog odkačinjanja Srbije od jevrejske podrške, a ko podržava Jevreje, to su Amerikanci, a koji Amerikanci? Pa Demokratska stranka, oni su glavni Jevreji. Razumeš gde je to? Pošto republikanci treba da pobede. To nema veze ni sa Izraelom, ni sa Srbijom, to ima samo veze sa time što naša vlast podržava Demokratsku stranku. Eto, to je strela koja pogađa tu vezu i to seče. To je suviše suptilno. Mislim, naši ljudi ne vredi, znaš, ne vredi čak pričati ni javno, ni tajno, jer ako pričaš tajno, niko te ne sluša, ako pričaš javno, kažu da si blesav. Srpstvo nema lek. To je beznadežna bolest. Vlast podržava Bajdena. Nego koga? Pa i Clintona, Bajdena, Demokratsku stranku. Stalno se daju pare. Pa sad kad je bio Rod Blagojević, to da ti kažem. Ja sam ovome Draganu Vujičiću iz Novosti, pošto tamo glavni je čovek Vučelić, koji jeste engleski agent, ali on ima onaj pečat gde je sve najbolje o Rusima, znaš, to je rusko odelenje engleske, ono hvali Ruse i to stalno radi Vučelić i Novosti, stalno Novosti to filuju, pohvalu Rusa na ruskoj strani, Međutim, ja kažem, a to je sve Demokratska stranka u stvari u pozadini. Cele te priče, pa tu je ceo štos. I onda ja pošaljem njemu, bogati, ovu sve u vezi sa Rodom Blagojevićem, sa njegovim boravkom, sa ovo. Međutim, nije to on mogao da progura u Novosti, jer taj Babović, koji je zamenik Vučelićev, on kad čuje moje ime, on počinje da besni. Neće on biti neće Tesla, kakav Tesla, makar pisao lično Edison o Tesli, razumeš, najgore stvari, neće Abramčik da piše u Novostima. I tako, odbio je više nekih intervjua mojih koji su bili vrlo osnovani i nemaju veze s politikom, on je to sve odbio, taj Babović. Znaš, ima ljudi koji mene onda na RTS-u takođe, taman posla. Ne samo to, nego ovo je Srbija, pazi, ima na YouTube-u ima jedna emisija, gde je davna još emisija na RTS-u, gde ja pričam nešto u emisiji Ovo je Srbija, to je emisija za dijasporu. Pogledaj, uključi to, RTS, Ovo je Srbija, Velimir Abramović, pa ćeš da vidiš, šta ćeš da vidiš? Vidjet ćeš da ima ton ko ti. To jest nema tona uopšte, ko se stalno kod nas ovde bune za ton. Tamo nema da se buniš. Potpuno ima slika, ali je ton potpuno zgužvan. A što nije bilo tako prošle godine, sam ja slučajno otvorio tu emisiju, ona od pre 3-4 godine. Znači, a ko vodi RTS? Pa isti koji vode i Novosti. To je isto engleska služba. Bujošević je engleski agent, kao i Vučević. Ja ovo sve govorim, znaš zašto? Zato da, mislim, znaju ove druge službe da svi znamo sve. Dobro, bili ste bili ste na Happy-u kod ove male, kako se zove? Krune. Da, ona izgleda neko totalno alternativno dete. Kako? Ne, pa mi radimo sa svima ispod 30 godina. Samo ako si ispod 30 godina. Znači, iznad 30 godina znači da si ti programiran, da si vakcinisan, da uopšte ne interesuješ nas uopšte. A ona nije vakcinisan? Nije, naravno da nije. Pa vidiš odmah po pogledu. To se odmah vidi. Znači, Marić je vakcinisan i to više puta, znaš. U oba ramena.
u oba ramena, ali lažnim vakcinama, tako da stalno laže. Tu je što si. Imaš lažne vakcine od kojih se laže i pravih vakcine od kojih se gine. To su dve vrste vakcina. I to ti je tako, dobri moj. Ali baš smo divno govorili i svi u komentarima su totalno protiv, što znači da smo pogodili u centar. Šta, kaže, on će meni da priča o Šambali, kao da je on bio u Šambali. Ja bio 6 puta, ali ko će to da mi veruje? 6 puta u Šambali, 2 puta u Agarti. Nisam teo, pošto je više interesuje tehnologija kod Ahrimana nego politika kod Lucifera u Agarti, da smo više puta bili u Šambalaku. Šta je Šambalak? Šambalak je zemlja, Rusi zovu belovodje, bele vode. To je zemlja mira i sreće. Magareće. Sreće, Magareće. A zašto kaže Magareće? Zbog Apuleja koji je pisao čuvenu knjigu Zlatni magarac, to je iz starog Rima, književnik koji je smatrao da su filozofi u stvari magarci. Oni su, kaže, vrlo inteligentni, a su strašno tvrdoglavi, ni u šta ne možeš da ih ubediš normalno, nego kad, razumeš, krene, on ide, kad stane, niko ne može da ga pokrene i onda je od tada ostalo da su filozofi magarci. To ide od Apuleja, što je potpuno tačno. Za njih, jel, ne znam. Velja u beloj vodi. Dobro, profesore. Belovodje. Dobro, ajde, nismo sve rekli, ali smo dotakli dosta. Hvala. Sve ćemo reći noćas. Znaš gde? Iskopam rupu dole u dvorištu, ispričam se, znaš kako, zatrpam i vratim se da spavam. Tako radim. Zatrpane rupe. Pa da. Važi, doktore. Drž se.